Dobrodošli na kanal Natašini psi. Pas je čovekov najbolji prijatelj. Dokazano. Mada je bezbroj puta dokazano da je pas čovekov najbolji prijatelj, ipak imam potrebu da sa vama podelim ovu istinitu, dirljivu priču da bi sačuvali od zaborava jednog psa heroja. Pre 34 godine, tačnije 7. decembra 1988. godine, u Jermeniji se desio strašan zemljotres, u kom je stradalo oko 25.000 ljudi. Međutim, jedan pas po imenu Žuža je učinila nemoguće i spasila jednogodišnju devojčicu koja je bila sa njom pod ruševinama. 4 dana su bile zatrpane, a Žuža je svojim telom grejala devojčicu i tako je održavala u životu. Bezuspešno je pokušavala da nađe izlaz iz te situacije, ali nije mogla mnogo da uradi pod gomilom zemlje, peska i kamenja. Čekala je momenat i kad je osetila da su spasioci blizu, počela je da zavija da bi dozvala pomoći. Ali životinje nisu bile prioritet, pa na njen zov niko nije obraćao pažnju. Međutim, dosetljiva Žuža je lagano ugrizla bebu koja je počela da plače i zahvaljujući tome obe su izvučene ispod ruševina. Bile su gladne i izmorene, ali spašene sigurne smrti zahvaljujući jednom divnom nesebičnom psu. Od tog dana Žuža je postala član porodice Lale Sarijan i punih 12 godina sa njima je delila bezuslovnu ljubav. Kada je njen život okončan, zahvalna porodica je sahranila na groblju gde su sahranjeni ljudi koji su stradali u zemljotresu. Možete mi u komentaru napisati da li vam se dopala ova priča, a bilo bi lepo da sa nama podelite još neku priču o nekom drugom psu heroju. Koliko imate štene i ne možete da se odlučite za ime, evo jednog predloga. Žuža. Hvala vam na gledanju. Pozdrav!